violinu. To je moj umetnik nacrtao ovako, sinoć na brzinu. Violinu. Šta to znači? Šta sam htela s tom violinom? Jedna stara izreka kaže da mi bismo trebali da vodimo računa o našem telu kao muzičar o svom instrumentu. I kad već to prihvatimo, onda uradili smo najljepo. Da tako. E sad. Kalivitin program je namenjen prvenstveno zdravima. Znači, tako je i zamislio Geri Hargitari. Da onim ljudima koji shvataju da danas dobra ishrana nije dovoljna da mi ostanemo zdravi. Od čega zavisi kvalitet našeg života, odnosno da li smo zdravi ili bolesni? Po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji samo 11% zavisi od zdravstvene službe, zdravstvene zaštite u dotičnoj zemlji. 27% od genetske, ali predispozicije, ne od genetike, nego od genetske sklonosti. I 19,43% zapravo od nas. Od načina života, odnosno od okoline u kojoj okolini živimo. Da li živimo ovako pored Save ili živimo na terazijama negde u nekom suterenu. Znači, faktički na 62% mi imamo uticaj. Međutim, loša vest za one koje vole druge da okrivljuju, to svakako nismo mi, da i na ovih 27%, znači na genetsku predispoziciju, može i tekako da se utiče, prvenstveno sa ishranom, i to se zove nutrigenomika. Izvolite, gledajte na internetu, jako puno materijala ima o tome. Iz nutrigenomike je naša doktorka Pocokić Aleksandra u Nišu, koja ima privatnu ambulantu za ovako čiribu, čiriba, delove medicine, tako da kažem, ove moderne grane medicine, koja radi i dark field mikroskop i biorezonancu, dakle ona iz te oblasti je magistrirala ili doktorirala, sad ne znam, tačno nije mi važno. Šta to hoće da kaže? Da, sa našem organizmu odgovarajućom ishranom mi ćemo da izvršimo, oni kažu, ekspresiju, odnosno izraženost dobrih gena. Odnosno, ako ne daj Bože loše se hranimo, mi ćemo onda da guramo napred one loše gene. Znači, čak i na gene možemo da utičemo. Ja ću vama cijelo vrijeme pokazivati materijale i molim sponzore da oni članovi koji nemaju te materijale, da dobiju te materijale. Znači, to je geni se pokoravaju ličnom nastojanju. To je za tebe, doktorka. Ok, sada kada se vratimo ovdje i kažem da mi možemo da utičemo na 62% što se tiče našeg zdravlja, na šta ja mislim? Da li mi kao lekari učimo na fakultetu kako da održavamo zdravlje, kako da preveniramo zdravlje? Uglavnom ne, mi učimo kako da što ranije da otkrijemo, ali već bolest. To je faktički ovih 11%. Ovih 62% mi sami, znači ja ću kažem pacijenti, nego individue, ljudi, treba da radimo. I to i jeste zadatak Kalivite. I tu ću onda da govorim o Okinawa programu. Mi radimo po Okinawa programu ili japanskom programu. Zašto se zove Okinawa program?
Zato što su primetili da na Okinawa ostrvu ima najviše preko 100 godišnjaka. Ali ću se ispraviti. Ne najviše preko 100 godišnjaka, nego najviše vitalnih preko 100 godišnjaka. Najviše vitalnih preko 100 godišnjaka. Šta je Okinawa? Okinawa je kao 100 sa 4 noge. Bilo koju nogu ako izvadimo, to nije stabilan 100, odnosno da naše zdravlje ne bi bilo stabilno. Prva noga je najvažnija u tom preventivnom programu, znači u programu kako da sačuvamo i unapredimo naše zdravlje. Znači na prvom mjestu je mentalni stav. Znači jedan vedar mentalni stav, jedan pozitivan mentalni stav. Na drugom mjestu po važnosti je fizička aktivnost. Ako ste gledali ono na televiziji, u Pulsu nacije, taj profesor je baš jako lepo, važne stvari je govorio. Znači svaki lek može da se zameni sa fizičkom aktivnošću i nikako ne može obrnuto. Treća noga po važnosti je jedna korigovana ishrana, u kojoj ću da pričam na kraju. I četvrta noga po važnosti je dopunjivač hrane pod uslovom da je prirodan, odnosno da je dobijen iz hrane. Tek je na četvrtom mjestu po važnosti dopunjivač hrane, ali isto tako, bez dopunjivača hrane, danas, definitivno, nigde na našoj zemaljskoj kugli ne možemo da očekujemo trajno zdravlje. Još malo hoću da se vratim na genetiku. Znači na genetiku. Znate da jednojajni blizanci imaju istu genetsku osnovu. Da, jednojajni. Pa bar zbog toga Danci, Šveđani su skupili 4788 parova blizanaca da bi ispitivali važnost genetike kod određenih bolesti. Pa ovako ću sad ja da pročitam. Proučavajući blizance od kojih je jedan obolio od raka, a drugi nije, znanstvenici su došli do zaključka da bolest nije isključivo nasljedna, već genetički faktor ima malu ulogu u oboljevanju od većine vrsta raka. Pokazalo se da uticaj okoline i stila života u mnogo većoj meri pridonosi nastanku bolesti, loša ishrana, uzimanje lekova itd. Dobro, znači genetika je ista, ali način života nije isti. Jedan se razbolio od raka, drugi se nije. Možete misliti kako je to bilo veliko istraživanje, skoro 45.000 tih jednojajnih blizanaca od kojih jedan se razbolio od raka, drugi se nije razbolio od raka. Jel' tako? Dobro, idemo sada dalje. Dakle, svi mi, skoro svi mi, svi mi, neki ljudi ne, ali velika većina ljudi se rađa sa jednim dobrim imunitetom, prosto moć isceljenja u svima nama postoji. Znači, rodimo se sa jednom ravnotežom. I ta ravnoteža unazad 50 godina i trajala. I ljudi se nisu razboljevali od ovih današnjih bolesti. Ali šta se danas dešava? Danas, sa jedne strane, imamo sve više stvari koje narušavaju taj naš imunitet, tu našu isceliteljsku moć. Jel' tako? Počevo od zagađene vode, vazduha, kažu da 80.000 zagađivača ima u našoj hrani, 80.000 zagađivača ima u našoj hrani. Ipak kažu da je najveći zagađivač za današnji
za današnjeg čovjeka je elektrosmog. I onda imamo mnogo, mnogo psihičkog stresa, jel da? Znači, u našoj hrani, da dalje ima ovoliko zaštitnih stvari koliko je bilo pre 100 godina, pre 50 godina, pre 2000 godina, ravnoteža ne bi baš bila dobra, jel da? Međutim, za vraga tu se smanjuje, jel tako? Rekli su 30%, sad već mnogo više, 30% bilo kad smo mi započeli sa kalivitom. Znači, ravnoteža je potpuno blesava, nije više ravnoteža. Ja da to je i glavni razlog da što se tiče našeg zdravlja uopšte nismo u ravnoteži. Ne, smo bolesni. A sa druge strane, srpski jezik to najlepše kaže. Kaže čovek. Čovek. Jedan vek bi trebao bar da čovek drži. I ako ste čitali knjigu profesora Kocijančića, on je napisao knjigu Kako do 130. godine zdrav. Pa sad tako. 3. oktobra 2000. godine na naslovnoj strani Politika je izašao ovaj članak. Kaže, rođeni ove godine živeće i do 130 godina pod naslov. To se može očekivati zbog poboljšanja kvaliteta života i razvoja medicine, ali u razvijenim zemljama. Dobro. Znači, mi idemo na to. Ja mislim da naša generacija slabo, ali sljedeća generacija bi to mogla da doživi ako mi budemo dovoljno se angažovati. Znači, šta je ova medicina s kojom se mi bavimo? Šta su ovi naši preparati? To je zapravo istočnačka medicina, tradicionalna medicina i zapadna ili savršena tehnologija. Da, Japan mislim da je baš na istoku, a oni imaju baš jednu savršenu tehnologiju. E sad, ako se vratimo mi na Okinawa program, i to smo rekli na četvrtom mestu, četvrta noga je dopunjivači hrane. Šta je problem? Što nedostatak dopunjivača hrane mi ne osjećamo. Tek kad je zaribalo. To je isto kao kad imamo naš automobil, u taj automobil mi sipamo benzin i onda ponekad gurnemo onu žicu da vidimo kako stoji stvar sa uljem. Ovo je maksimum, ovo je minimum. I trebao bi tu negdje da bude, jel da? To ulje kad pokažu. Da li mi osjećamo kad je ulje tu? Ne pogledamo? Ne osjećamo. Kad smo blizu minimuma, ne osjećamo ništa. Auto još radi, normalno, jel tako? Ali kad dođe na minimum, ako još uvijek nismo obratili pažnju, staje. Zaribalo. Je li to sad jednostavno moguće jeftino popraviti? Pa isto tako je i sa čovjekovim organizmom. Dok nije opasna situacija, mi skoro ništa ne osjećamo, odnosno i ne razmišljamo o tome da tu ima neki problem. Pa ću ja vama sada pročitati 5 faza trpljenja. Naš organizam trpi, ali mi ne obraćamo pažnju. Znači, mi smo u prvoj fazi trpljenja, kada još ništa ne osjećamo, ali kad bismo dali našu mokraću na ispitivanje, tamo bi se vidjelo već da mi manje vitamina i minerala izlučimo nego zdrav čovjek. Ali mi ništa ne osjećamo. Druga faza. Ovo već organizam baš trpi. Malo počinjemo da budemo umorniji nego što smo inače. Pa kažemo, pa dobro, menja se vreme, jel da? Menja se vreme. A u stvari mi mokraći već uopšte nemamo ništa od vitamina i minerala. E, u trećoj fazi već ima prepoznatljivih znakova, samo kad bismo mi to znali da je
to znak baš nedostatka vitamina, to je da se mi lakše zamaramo, da mi brže zaboravljamo, da mi ponekad teže zaspimo nego inače, da smo nervozni i češće nego dva puta imamo infekciju. Jer da je nama savremenom čovjeku potpuno normalno da mi 3-4 puta godišnje imamo neki gripić, neki takozvani nazeb. Jer nama gradskim ljudima je potpuno normalno da imamo ispod noktiju, jel da, one gljivice. E pa to nije normalno. Znači ako imamo više nego dva puta godišnje, mi smo u trećoj fazi hipovitaminoze. Četvrta faza je, i to je baš zastrašujuće bilo meni kad sam ovo naučila, to su već jasni simptomi nedostatka, kao što je krvarenje desni. Ja mislim da svi mi koji pošteno peremo zube, to nam se dešava još pre 30. godine. I doktorka Bojović, dioptrija polako raste. To je već četvrta faza nedostatka vitamina. I peta faza, to je prava avitaminoza. Znači, tu je već imunni sistem jako znači. E sad bih govorila malo još o tome, jer je to veoma važno. Veoma često kažete, ali to toliko piše da se tako pije. Ja kažem, treba da piješ 3x2, kažete, pa tu piše 1x1. Zašto? Zato što po zakonu mora preventivna doza da se napiše. A druga stvar, ovo nije klasična medicina. Ovo nije da i tebi i meni i Maši Bentrexil 4x1. Ne. Ovdje doktori imaju vremena za svoje pacijente i dobro ispituju način života. Čak i boje očiju zapamte svojim pacijentima jer imaju vremena, ne moraju 50 na dan, da tako. I onda će Miljani da da 3x1, a meni će da kaže gabarit 3x2. Znači, individualno doziranje. Drugo pitanje što volim da vam kažem na samom početku, dragi novi, da nije slučajno napravljena ovakva kutijica. Znači, danas svaki zdrav čovjek bi trebao da koristi jedan C vitamin, a kalivita ih ima 4. Jedan multivitamin, a kalivita ih ima 12. Jedan ili antioksidans ili omegu 3 ili omega 6 i jedan biljni preparat, to ih ima nebrojeno. Ako imamo više od 25-30 godina, Q10 i naravno stabilizovani kiseonik. To kad ste na samom početku, nema potrebe sve da uzimate, ali vremenom ćete, tako da naučite i uživat ćete u efektima tog dopunjivanja vaše ishrane. Zašto nema potrebe u početku? Zato što jednostavno nećete znati od čega vam je bolje. Tako da se imate dobro preparata, aj možda i džep to u početku baš ne može da izdrži. Dobro, do sada sam pričala o tome da zdravom čovjeku šta bi trebalo i da je kalivita smišljena, svojevremeno California Fitness, za zdrave ljude, jel' tako? E sad, ako se radi o bolesnima, šta tu? Onda su ovi preparati u povećanim dozama dopunska lekovita sredstva. I od samog početka naviknite ljude da ne kažu da su oni lekovi. Oni nisu lekovi i ne smiju da se zovu lekovima. Oni su lekovita sredstva, dopunska lekovita sredstva. I oni se ne prodaju
naš diskont nije apoteka. To je diskont. Diskont za potrošače, ljude koji su registrovani potrošači, njima 25% jeftinije. E sad, ako pričamo o ovim preparatima kao dopunskim lekovitim sredstvima, zašto neko ko pije 7 lekova, hemijskih, još i ovo? Pa zbog dve stvari. Prvo, vi znate da svaki hemijski lek ima puno nuspojava. Znači, uvek ima više, obratite pažnju na ono što piše, uvek više nuspojava nego indikacije. I onda ću vam u zagradi da kažem, a ćemo da snimimo hrabro, da ja pre Kalivite sam se bavila prevođenjem uputstava za lekove, za sve farmaceutske kuće, od Alkale Skopje do Lek Ljubljana. I onda tu sam vidjela da ono što napišu, to je uvek više, znači kontra nego za. Ono što ne napišu, to je mnogo više još od toga. A ono što ne znaju, da se ne. E, zašto vam to kažem? Zato što mi kada pričamo novim kolegama, onda kažu da, ali ti preparati vaši nisu ispitani. Ovi preparati su, neću ja kažem 100 puta, nego mnogo više puta su ispitivani i ogromna su istraživanja, samo treba pogledati i zainteresovati se za to. I to najčešće na medicinskim radnicima se vrše ta ispitivanja. Pitivanje, jer smo mi najtvrđi orasli, jel da? Dobro, znači ovako da se vratimo. Kad su dopunska lekovita sredstva, onda zašto ih koristimo? Zato ih koristimo s jedne strane da smanjimo negativne efekte hemijskih lekova, a s druge strane da vremenom dođe do situacije da sam lekar smanjuje hemijski lek. Dakle, ne mi. Nikada, nikada, nikada ne treba reći pacijentu, bolesniku, nemoj da piješ svoje lekove. Ne, nikada. Nego pored leka napravi bar sat vremena razlike i onda uzmi dopunjivač hrane. Dopunjivač hrane. Znači, bilo koji lijek, bilo koji dopunjivač hrane, 1 sat razlike. Pa će tvoj doktor vremenom sam da vidi da može da smanjuje taj hemijski lek. Daj Bože i da izbaci. I onda tu bi rekla, jer su stari narodi znali i rekli da lek leči, a priroda izleči. Više nisam tako plašljiva kao u početku, pa ću ovdje da kažem da onima koji lekovima leče, mislim na farmaceutsku industriju, uopšte ne odgovara da izleči, jer onda nismo dobri kupci. I još ću da kažem jednu pametnu rečenicu, što je Julije Juvena, znači mladi Julije, rekao, da nikada priroda ne kaže jedno, a mudrost drugo. Da? Priroda je uvek mudra, samo treba da je pametna. Sada, šta je razlika u reakciji moje medicine, što sam ja učila, i ove medicine? Znači, ovako kad imamo jednu kuću koja se zapalila, gori, tako, onda šta radi moja medicina što sam ja učila? Dođe tu sa velikim avionima, veliki avioni i vodu gasi požar, jel da? Znači, šta radi? Uklanja simptome. Znači, konkretno, boli nas glava, uzmemo acetisal. Zašto nas boli glava? Ali važno da nas ne boli glava. Jel da? To je ta simptomatska terapija. To je to što rade ovi avioni, znači gase požar. A šta radi ova medicina, ova prirodna, zelena medicina? Njoj je jako važno ko je taj nevaljali palikuć. Ne miruje dok ne pronađe palikuć.
i onda ga sređuje da nikad više ne dođe do tog požara. Da, deluje na uzrok. Tako, kauzalna terapija. Što jako lijepo objašnjava ova magistarka Tantadžije, to je veliki poznavac ovih stvari, kaže, ako imamo tu jedno drvo koje je bolesno i koje ima jako puno listova, još uvek, onda naša akademska medicina liječi list po list. Jer vidi da su listovi nešto požuteli, jel da? A ova medicina obezbeđuje dobro tlo, tako, da bi ta biljka mogla sama da savlada tu bolest, taj problem. I sada kada ovako razmišljamo, da nama dnevno 380 milijardi ćelija se zamenjuju, onda je stvarno važno šta oni crpe, od čega oni nastaju. Je li tako? Evo kad mene pitaju novi, kaže, koju kremicu koristiš? Ja kažem, Bekutan. To što zdravlje dolazi iznutra. Je li tako? Znači, hraniš i to, ali o tome ću da pričam ako bude bilo vremena. E sada, u staro doba je situacija bila ovakva. Kad je neko bolestan, u staro doba, pre 200-300 hiljada godina, ako je neko bio bolestan, imao dve šanse. Ili da ozdravi, ili da ode u druge dimenzije. Umre, je li tako? Znači, bolestan, ozdravi. I onda je došla naša moderna medicina, koja naše akutne bolesti, je tako, pretvorila u kronične bolesti. Znači, ne umiremo baš tako brzo, nego dugo budemo takozvani vertikalni bolesni. Vertikalni bolesnici. Šta se to znači vertikalni bolesnici? To znači da toliko baš nismo bolesni da legnemo u krevet, ali se i ne osjećamo zdravim. A smo dobri potrošači za te lepe. Znači, šta hoću iz svega ovoga da izvučem? To da mi faktički, kada pričamo sad o preparatima kao dopunskim lekovitim sredstvima, onda mi delujemo na ove bolesnike, jel da? Znači, rekli smo da je kalivita prvenstven za zdrave, ali ja sad ne pričam o tome. Sada pričam kada vi volite da lečite vašu okolinu koja je bolesna, jel tako? Sjetite se samo čega su ti ljudi bolesni. 80% boluju od istog obolenja. To su obolenja srca i krvnih sudova. To su debljina. Svi, jao, ti si u kaliviti, jel imate nešto za slabljenje? Uglavnom, vrlo bitan. To je šta? Šećerna bolest ili depresija ili problem sa zglobovima, znači osteoporoza, artritis i artroza, ili tumore. Naši, da, posle ću to da kažem. Znači, mi bolest, delujemo na kronična, kronična bolesnika. E sad, a nama je cilj da taj čovjek ozdravi. Ne da umre, ne da ostane kroničan bolesnik, nego da ozdravi. Znači, on ide ovim pravcom. Ovim pravcem. Znači, kod njega u 10% slučajeva dolazi do akutizacije, odnosno do pogoršanja njegove bolesti. Pogoršanja. Jer on mora ovu fazu da prođe da bi došlo do zdravlja. U 10% slučajeva ljudi to osjećaju. Znači, neki ima tu koji su prestali da piju Paraprotex. Ima ih više koji prestali da piju Paraprotex zato što imaju neke nuspojave. Uvek kad imate nuspojave od ovih preparata, samo na pola
Znači, ako ste uzeli 4 para proteksa dnevno, je tako, Olgice, onda 2. Ako ste uzeli Q10, recimo 2, onda uzmite 1, ali nemojte prekinuti. Dobro? Znači, samo dođe do pogoršanja. U 10% slučajeva se osjeća to pogoršanje. U 90% se ne osjeća, ali se dešava. Znači, idemo ka zdravlju, dobro je. Naravno, to ne treba da kažete, pogotovo ne deci, zato što će oni sebi da sugerišu da im je sad gore. Sada ovako. U 20. veku mi smo učili akademsku medicinu. Jel da? Akademsku medicinu. Smo učili u 20. veku. Ali nekako u 21. veku bolujemo od sasvim drugih bolesti i puno modernih lekara hrabro kažu da akademska medicina danas ume da zaleči 20% bolesti i 10% bolesti izleči. Zato treba da se dodaju i ove prirodne grane medicine ili tradicionalne grane medicine. Ali jedan bez drugog ne mogu. Vidite, kad nam gori kuća, možemo mi da filozofiramo, da tražimo pali kuću? Pa izgori će i komšija. Jel tako? Kad se polomi neko u saobraćajnoj nesreći, pa možemo mi sa našim paraproteksom tu nešto? Ne možemo, jel tako? Znači, ne možemo mi bez akademske medicine. Znači, ja to ovako nacrtam onda. Akademska medicina plus prirodne grane ili tradicionalna medicina, to je jedno srce, to je medicina za nas, za ljude 21. veka, odnosno integrativna medicina. Jedna bez druge ne ide. I sad tu kao prilog ću da kažem par stvari, da recimo u Engleskoj doktor više ne sme da prepiše hemijski lek, a da prethodno nije probao sa prirodnom alternativom. U Nemačkoj, kad smo mi krenuli sa California Fitness, 2/3 preparata što su nemački doktori napisali, već su bili prirodni preparati, znači biljke. I treća stvar što sam napisala, svi mislimo da je ova neka američka histerija. A nije. Japanci najviše koriste dopunjivače hrane u odnosu po glavi stanovnika, da? Pa zapadna Evropa, pa tek na 3. mjestu su Amerikanci. Opa. E sada kada pričamo o ovoj medicini, o prirodnim granama medicine ili tradicionalna medicina, sa čim se mi zapravo bavimo? Kalivita, gdje mi možemo da nabrajamo ove naše preparate i aparate? U ortomolekularnu medicinu. Ortomolekularna medicina, što može srpski da se zove optimalna ishrana. Ortomolekularnu medicinu, znači taj izraz ortomolekularna medicina je skovao i izmislio dvostruki Nobelovac Linus Pauling. Linus Pauling se piše. Linus Pauling. On je Nobelove nagrade dobio, ne za C vitamin kao što mnogi kažu, ne uopšte, već prvu Nobelovu nagradu, mislim 54. je dobio za spiralnu strukturu belančevina, a drugu je dobio za mir zato što se podigao protiv rata u Vijetnamu. Šta znači ortomolekularna medicina? Ortos, molekul, na grčkom jeziku znači odgovarajuća količina molekula. Šta to znači? Linus Pauling je smatrao
da ako mi našem organizmu stavimo na raspolaganje određenu, znači optimalnu, korektnu količinu hranjivih sastojaka, organizam će da bude zadovoljan i funkcionisat će opet u ravnoteži, jel' tako? Isto kao što jednom automobilu je dovoljno ulje i benzin. Neće da traži vitamin ili aminokiselinu, jel' tako? Znači to. Dalje, sa izmenjenom količinom tih molekula hranjivih sastojaka, Lajno Spolling je smatrao da skoro svaka bolest može da se leči. To je ortomolekularna medicina. Kako bismo mogli još da zovemo tu ortomolekularnu medicinu? Klinički nutricionizam. Kako bismo mogli još da zovemo? Funkcionalna medicina. Znači, ovoj medicini je sada važno kako mi funkcionišemo, kako se mi osjećamo, a ne ono što pokazuje laboratorijska analiza. Mi konkretno u stomatologiji vrlo dobro se sećamo. U Subotici toliko smo imali ludih žena kao ni u jednom gradu. Jer moje kolege su imali običaj da kad žena u najljepšim godinama dođe i kaže boli me tu ili boli me tu, on uradi neku analizu, kucne po zubu, kaže vi ste histerični, pa da, sad ste u klimaksu, ovo ono. Mislim, nije baš tako, nego bi trebalo da kažemo pa ne znamo nešto, nešto mi ne znamo. Znači, ta žena je bolesna, s čim ne može da funkcioniše, bez obzira na naše preglede, na naše analize. Znači, to je ta funkcionalna analiza. Ali možemo da kažemo i da se bavimo anti-agingom. Eto, živi smo primjer i mi koji smo već, jel da to malo duže. Prvi bolesnik koji je izlečen sa ortomolekularnom medicinom je bio bolestan od šizofrenije i sa neverovatnom količinom B3 je dr. Hofer u Kanadi to uradio. Znači, to je ovako ušlo u istoriju ortomolekularne medicine. Znači, to je zapravo jedna holistička grana medicine gdje mi posmatramo telo, duh, dušu čovjeka kao jedno. Ne znam da li znate da zapravo medicina što sam ja učila i kolege, to je takozvana kartazijanska medicina koja je nastala, ako se dobro sjećam, u 17. veku kad su prvi put čovjeka razvojili dušu od tela pa posle i na delove. To telo. Znači, još jedan put, samo da se vratimo, da se definitivno zna disbalans slobodnih radikala i antioksidansa je glavni uzrok oboljenja 21. veka. Još jedan. Disbalans slobodnih radikala, kako sam rekla, da je to zagađenje u našoj sredini, tustoga psihički stres, slobodni radikali i antioksidansi koji danas ima manje u hrani. Disbalans je u 80% slučajeva uzrok današnjih oboljenja. Pa onda, koje su to današnje oboljenja? Što je Nena jako lepo rekla. To je takozvano HODOR. 80% čovečanstva danas boluje od HODOR-a. Kardiovaskularna oboljenja, obezitas debljine, do depresije i do dijabetes, šećerna bolest, osteoporoza i druga oboljenja zglobova i to je tumori.
E sad, dobro, na to naša akademska medicina nema odgovor, ali za ovih 20%, jel da, to moramo da primenjamo akademsku medicinu. Inače, u našoj zemlji je zvana medicina na papiru integrativna medicina. E sad, naučnici ovako smatraju da kako je u medicini 20. veka hit bili antibiotici, tako će u medicini 21. veka hit biti antioksidansi. I to ću da ispričam moju klasičnu priču sa antibioticima, protiv kojih sam jako. Da 85. godine, kad sam išla u Finsku, još kao stomatolog, tada već 85. godine niko u Finskoj dobiti nije mogao antibiotik samo ako je ležao u bolnici pod lekarskom kontrolom. Ali ja mislim da su još opasni ti antibiotici, kako im ima i kaže, protiv života. E sad, vezano za antioksidanse, nešto sam u sebi napisala. Zašto su oni tako važni? Znači, antioksidanse, antioksidativne enzime i naš organizam stvara. Znači, tokom evolucije je razvio te antioksidativne enzime. To ću da kažem par stranih reči za vas. Nemojte to da pamtite i da zapišete, želim samo da imate osjećaj. Znači, recimo glutation peroksidaza. On ne može zbog selena, bez selena da funkcioniše. Je tako? Onda imamo takozvanu katalazu. Ne može bez gvožđa da funkcioniše. Onda imamo superoksidizmutazu koja ne može bez cinka, mangana i bakra da funkcioniše. Znači, ako mi nemamo dovoljno tih stvari u našem našoj hrani, je tako? Onda naš organizam ne može da stvara te antioksidanse, razumete? Znači, ne može. Znači, ti antioksidansi deluju na dva načina. Prvo, deluju kroz ove enzime što stvara naš organizam, broj 1, a broj 2 deluju i direktno. Sad ću da vam objasnim kako. I uopšte, šta su to slobodni radikali i šta su antioksidansi? Ako nam je ovo jedna ćelija, svaka ćelija ima opnu, je li tako? I svaka opna je sastavljena zapravo od molekula. Molekuli u sredini imaju pozitivne čestice, a okolo kruže elektroni. Ono što jedino treba zapamtiti, da su elektroni uvek u paru. E sad dođe jedan stres. Zagađenje u vodi, u hrani, mobilni telefon ili sediš dugo ispred kompjutera ili si se posvađao ili bilo što od tog stresa. Kako on deluje? On tako deluje što izbije jedan elektron. I onda ovo je neparna formacija, to se zove slobodan radikal. On je strašno agresivan, kažu reaktivan. On ne razmišlja kako. Samo razmišlja da nabavi taj elektron. Nemilosrdan je. Šta će on da uradi? On će od sljedećeg molekula, koji recimo ima dva elektrona, sebi da mazne jedan elektron. Onda je on kompletan, sav je svečan, ali onda ovo je slobodan radikal. I kada stvar dođe do ćelijskog jezgra, onda je ta ćelija kaput, onda stvar ide na sljedeću ćeliju. E, to je kodot. Kako reaguju, kako deluju antioksidansi. Jer da u staro doba kad se to desilo, pa ti si imao u hrani C vitamin ili E vitamin.
ako si imao dovoljno E vitamina, on tako ojača ćelijsku membranu da ovaj tu džabe kuca, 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 na kraju mora da odustane, kaže, bebe mi je previše jak. Ili ako nemaš ako ne pričamo o E vitaminu, da pričamo o C vitaminu, C vitamin odmah! S čim se ovo desi? Odmah doda jedan elektron. Ko bi rekao za jedan mali C vitamin, jel da? C vitamin, inače zamislite, ume da obnavlja istrošeni E vitamin. To su čudesne stvari kako je to priroda sve namestila, samo što mi ne bazimo na te stvari. Dobro, ovo sam sada rekla. Sljedeće pitanje što sam žela da vam kažem, zašto baš kali vitine preparati? Zašto baš ovo? Naročito zbog takozvane bioiskoristljivosti. Što to znači? Da naš organizam može da ih iskoristi, jel da? Ja mogu da pojedem i ovu posudu, ali to moj organizam ne može da iskoristi, jel da? Mogu da pojedem i jedan hamburger, opet to ni moj ni vaš organizam ne ume da iskoristi, samo opterećujemo organizam. Dobro? Znači, nema bioiskoristljivosti. Šta to znači srpski bioiskoristljivost? To znači da moj organizam to može da... Da, može da iskoristi, ali moj organizam može to da upije, tako da kažem, da apsorbuje. Jel? A? Popijem, ode u želudac, creva, jetrave, šta? Upije se u krv. Onda posle toga ume da odnese do ćelija. Jel tako? I na kraju krajeva, zato sam i popila, što onda ta ćelija može da iskoristi. Nahrani ćelija. Nahrani ćelija. To je to. E sad, o tim bioiskoristljivosti, zašto su bioiskoristljivosti, sam zapisala tu par stvari. Broj 1, zato što su preparati prirodni. Znači, preparati su dobijeni iz hrane. Uglavnom iz biljaka. Znači, organsko gajenih biljaka, odnosno biljaka u divljini. I algi. E sada, šta to znači prirodno? Da, to znači prirodno, samo da vidimo šta smo tu još da pokažem tu malo, da se vratimo i malo da i slike pokažemo. Znači danas, odnosno pre 20 godina kad smo krenuli, bilo je 20% već manje ovih zaštitnih stvari u hrani. Toliko manje i toliko je veliki taj disbalans, da kad bismo teli 2000 mg C vitamina da uzimamo kroz hranu, to bi bilo ili kilo šipurka, ili 2 kg kivija, ili 2 kg limuna, ili 4 kg pomoranđi, ili 40 kg jabuke, ili 5 kg kiselog kupusa. Pod uslovom da je to raslo u našoj bašti, znači, sveže je obrano i nisu padale kisele kiše. Znači, pod tim uslovima. Onda ću da pokažem, a vi pamtite ove materijale pa dajte svojim članovima, da pre neki 5-6 godina je bio Evropski kongres kardiologa u Štokholmu, gde su i naših 25 lekara sa VMA bio prisutni, i gdje su utvrdili da 2 grama vitamina C dnevno stabilizuje krvne sudove i predstavlja dobru odbranu od izazivača bolesti. Sad sam upravo rekla koliko hrane bi trebali tu pojesti. Kao omanji konj, jel da? Onda tu sam ovaj materijal pronašla.
Kaže, 21. vek će biti vek integrativnog lečenja, što znači zajedničku primjenu metoda tradicionalne i moderne medicine, jer lečenje mora da čini jedinstvenu celinu svih metoda u cilju izlečenja bolesne osobe. Svjetska zdravstvena organizacija 96. godine. Nismo se odmakli baš. Evo i tu ova slika, ćelija pod jako velikim uveličavanjem, ćelijska opna sa dovoljno količina antioksidansa što smo imali ranije u hrani i ćelijska opna bez dovoljne količine antioksidansa. Znači svako može da uđe i izađe što kaže profesorka Serba. To može da se vidi na mikroskopu, jel da? Najčešće naiđemo na takvu ćelijsku membranu. Ako 3-4 nedelje samo koristimo prirodne antioksidanse, opet na mikroskopu možemo svojim očima da vidimo fino ispletenu tu našu barijeru protiv tih slobodnih radikala. Dobro, znači evo ova slika da su kalivitini preparati dobijeni iz biljaka, znači iz velike ili algi, iz velike količine prirodno gajenih biljaka, odnosno divljih biljaka, se ekstrahuje samo to što treba. E sad, šta je razlika između prirodnog i veštačkog vitamina? Tri razlike ću da vam ispričam. Prva razlika, da veštački vitamin, da je to C vitamin, bilo koji vitamin, je takozvani monomer. To je jedna vrsta molekula tog vitamina, pa verovatno nekima od nas i odgovara. A u prirodi vitamini se nalaze u obliku polimera, bogatstvo prirode. Što znači da ima različitih, kaže poliaskorbat, različitih molekula vitamina. Pa ću jednu vrstu moći da iskoristim Miljana, drugu vrstu Zdenka, Orgica istu vrstu kao Zdenka, pa Nena treću vrstu, pa Irena istu tu vrstu, pa Zoki neku vrstu, znači za svakoga ima u kojoj tu ljudi. Ovdje možda je neko potrefio da je baš njegov. Druga karakteristika, razlika između veštačkih vitamina je da kada uzmemo jedan veštački vitamin, onda tu je u najboljem slučaju 20% stvarno tog vitamina. Znači ako tu piše 1000 mg C vitamina, onda najvjerojatnije tu stvarno ima 20 mg C vitamina, 200 mg C vitamina. Ako piše 1000, verovatno tu ima 200 mg vitamina, ali više ne. Ostalo je nosač, drugačije ne može da se sintetizuje. To ne pričam, ja to kažu farmaceuti. Kad je prirodni C vitamin, to je ekstrakt, jel da? Neke biljke. Citrusa ili paprike ili već od čega pravi. I treća razlika je u tome da sintetički vitamini imaju testerasti efekat. Recimo, sintetički C vitamin kad popijemo, jako brzo poraste koncentracija u našim kidnim tečnostima, ali isto tako jako brzo se izlučuje, prosječno sat i pol je u nama. Ako je naš, onda nas i zaštićuje. Ali poslije što kaže profesorka dr. Sedlak, obogatili smo WC šolju, a nismo za to dali pare. Ako ponovo popijemo, stalno imamo taj testerasti efekat, što je stres za naš organizam, i doktori mi kažemo, nemojte C vitamin da pijete u velikoj količini. Jer prvo, ne može da se iskoristi, što je istina, što veći koncentrat uzimamo, manje se iskoristi, a s druge strane, stvara se kamenac u bubregu. Ali nemojte zaboraviti da to ne važi za prirodne C vitamine.
Znači, prirodni C vitamin nema ovaj efekat i ne stvara kamenje. Prirodni C vitamin ima jedan blag efekat, jedno blago prirodno upijanje i to traje najmanje 6 sati. Većina kalivitinih vitamina je još dodatno sa jednom prirodnom tehnologijom tako napravljeno da ima i duži, takozvani time release ili produženo dejstvo. Pa tako neki preparati čak su 48 sati u našem. I još ću samo jednu karakteristiku da kažem, a to da su minerali, znači kalcijum, gvožđe, magnezijum, cink, u prirodnom obliku, odnosno u heliranom obliku. Šta to znači? Gvožđe, ovo što obično kupujemo u apotekama, recimo ferrokradume, kad pijemo, mi imamo često neke neprijatnosti kao boli nas glava ili imamo proliv ili nam je crna stolica ili nas boli stomak. A kada pijemo helirano gvožđe, onda do toga ne dođe. Kada pijemo nehelirano gvožđe, onda pored tih punih, mnogih loših efekata, i to je loše da ne dođe do popravljanja krvne slike, je li tako? Znači, efekat nismo postigli. Pa zašto je to tako? Zato što kad gvožđe nije helirano, nije u hrani, nije u prirodnom obliku, minerali su ko turisti izgubljeni u Novom Gradu. Ne zna kako da dođe do tamo, je li da? Ne zna, zavuka. E sad, kad su minerali u hrani, odnosno u prirodnom obliku, odnosno helirani, šta znači helirano? To znači da su oni uklješteni. Uklješteni između dve komponente hrane, najčešće između dve aminokiseline. Aminokiseline, te komponente hrane, imaju privlačnost ka tom organu gdje to gvožđe treba da dođe. Gvožđe treba da dođe u kosti, ne. Znači, tu će da idu dve komponente hrane koji odvedu gvožđe tamo gdje se stvaraju, gdje se stvara krv, tako da kažem. E zato ti helirani minerali, a svi minerali su u preparatima, jako brzo postignu svoj efekat, odnosno jako brzo dođe do popravljanja, do izlečenja anemije. I naši ginekolozi kažu da je kalivitino gvožđe najbolje gvožđe na svetu. Pitajte mi. Evo, grafički ovako pokazano. Ferrogradumet ili bilo koje nehelirano gvožđe, kad popijemo, ovako padne koncentracija. Maksimum 10-12% se iskoristi. Drugo za luta, kod turista, jel da, u Novom Gradu. Ali kada je helirano, onda može i 80% da se iskoristi. Konkretno kod gvožđa, ako je dato sa B vitaminom i C vitaminom, fantastično se iskoristi i dođe do jako dobrog iskorišćavanja. Mašice, ajde da prekinemo, jer će ljudi da padnu sa stolica. Znači, prva karakteristika je bilo ovi preparati da su prirodni, drugo da su helirani, treće i najvažnije, jer su jedini na ovom području, da su sa prirodni staništa. Znači, jedino u ovom regionu, u ovom delu svijeta, kalivita nema plantaže, nego sa prirodni staništa uzima biljke. To je jako važno. Zbog biološke vrednosti, zbog bioiskoristljivosti. Sljedeća karakteristika ovih preparata, ako pričam o multipreparatima, da sastojci u ovim preparatima nisu u običnom odnosu, već u sinergističnom odnosu. Znači, recimo full spektrum, tu imate, ne znam, 20 i nešto sastoja. Oni su u sinergističnom odnosu. Znači, oni su u odnosu koje se ne sabira, nego koje se množi.
Šta to znači? Evo, tu ću da objasnim. Najjednostavnije u C plus. C plus sadrži C vitamin i bioflavonoid. Znači, to nije sad tako da C vitamin ima, ne znam, 10 ovih dejstava, bioflavonoid 10 ovih dejstava, pa je to 20, nego 10 puta 10 to je 100. Kako to ja objašnjavam? Vidite ovako, kad sam ja radila u mojoj ambulanti kao zubarka, sama, onda sam ja mogla za jedan sat da primim jednu, možda dva pacijenta. Ali kad sam imala jednu sestru, ona je sve što je znala obavila. Pa sam onda ja mogla dva, tri pacijenta da primim. Kad sam imala još jednu sestru, onda sam mogla četiri da primam, jer oni potpuno pripremaju pacijente, ja samo idem od jednog do drugog pacijenta, samo to radim što oni već ne umeju da urade. A što oni znaju, oni to urade. E pa isto tako, to je znači taj sinergistični odnos da zajedno smo mnogo jači. Ti i ja nismo dve dame, nego smo mi super. Kao mnogo više ljudi, razumeš? To je taj sinergistični oblik i svi su u tom sinergističnom odnosu. Znači, ako imaš odvojeno jedan E vitamin od 400 jedinica i jedan C vitamin od 1000 mg odvojeno, a kad su zajedno, ne mora da bude 400 internacionalnih jedinica E vitamina, dovoljno je 100, zato što je zajedno sa svojim sinergističnim parom i to pojačava njeno dejstvo. Ne me razumete? Znači, svi su preparati u sinergističnom obliku. Onda još jedna karakteristika ovih preparata je da ima među njima jako puno biljnih antioksidanasa. Sećate se, antioksidanasa. I sad, zašto su bolji biljni antioksidansi od vitaminskih antioksidansa? Zato što biljke imaju još nešto pored vitamina u sebi. Biljke imaju još nešto pored vitamina u sebi. Imaju razne te fitohemikalije. I šta imaju još? Vodu. Pa elektromagnetnu aktivnost. Znači, to je ono, elektromagnetnu aktivnost, to je ono što oni dobiju od sunca. Biofotone. Za to je najbolji primjer ovo što sadrži zentonik, mangosten. Taj mangosten raste, znači prirodno stanište mu je na Tajland. Tamo je sunce, temperatura uvek između 4,7, negdje sam sebi tu zapisala, ne pogrešim. I 20 i nešto, 4,7 i 20 i nešto, i po ceo dan maltene, mislim, većinu dana je izloženo suncu, znači na tom delu zemlje. Znači, on najviše tog najviše te elektromagnetne energije ima, taj zentonik. Zato se i kaže da je mangosten sa najjačim antioksidativnim dejstvom. I onda bi tu pomenula orah skalu, zato što sad već i drugi pomenu orah skalu. Kaže, taj tvoj antioksidans, koliko je na orah skali? Šta to znači? Na englesko O, oxygen. R, radikal. Znači, slobodni radikal. A, absorbance. C, kapacitet. Znači, koji kapacitet ta biljka ima da uništava slobodne radikale? Koji kapacitet ta biljka? Ako recimo E vitamin ima oko 1000 tog kapaciteta,
onda mangosten. Onda mangosten. Pazite šta sam rekla malo pre, biljke. Zašto je bolje biljni antioksidans? Onda mangosten ima od 17.000 tih jedinica pa do 23.000, zavisi, jel da? Koja je vrsta, koja je biljka, koja je deo biljka. 4,7 do 37,7 Celzijus. 4,7 do 37,7 u toku cele godine je taj mangosten izložen. Dobro. Sljedeća karakteristika ovih preparata je da su napravljeni sa jednom novom tehnologijom. I to treba ljude učiti i kazati. Kaže, a pa to, svi to rade, aha, jel imaju liofilizovane preparate? Mm-hmm. Ne znam šta je to liofilizovane preparate. Znači, šta znači liofilizacija? To je jedna biotehnologija. Vidite, ova jabuka nije liofilizowana, ona vremenom istruli se, osuši. Isto tako kada mi oberemo kamilicu sad, ona je super. Ali u decembru da kuvaš čaj od kamilice, pa to baš i nije neka zabava. E, onda oni kada oberu biljku, oni odmah zamrznu na bar minus 80 Celzijusa. Onda prenose u fabriku i tamo vakumom izvuku vlažnost. I onda taj liofilizat naredni 5 godina ima maltene istu vrednost kao kad smo obrali. To je liofilizacija. A i to nije baš tako nešto ekskluzivno sada. Kalivitini preparati, pogotovo ovi tečni preparati koji su vrhova, su napravljeni sa mnogo modernijom tehnologijom. A to je EFF tehnologija, EFF tehnologija. Ili Energy Field formula, ili formula energetskih polja. EFF formula, energy field formula ili formula energetskih polja. To je jedna od metoda zadržavanja živih oblika. Znači da tako sačuvamo kao što je. Oni znači sa specijalnom elektromagnetnim senzorima to prate da ne dođe do uništenja tog živog oblika. Kako bi to objasnila? Viš patiš pa ne staviš na 200 stepeni, a da? Imaš onaj tvoj elektromagnetni senzor pa nameštaš na koliko? 180. Ali onda kada pečeš hleb ili kiselo testo, ja da? To je tvoj elektromagnetni senzor, tako zamišljaš. Znači, pazi se da se ne uništi, da ti ne izbori taj patička. E sad, zašto su još dobri ovi tečni preparati? Bolji nego u kapsulama tableta. Zato što su tečni, ali zašto? Zato što su tečni. Biljnu vodu. Zato što, tako imaju biljnu vodu, broj 1, zato što smo i mi voda, pa voda vodu bolje zna da iskoristi. Drugo, zato što baš biljnu vodu. Biljna voda je ta voda koju naš organizam zna mnogo bolje da iskoristi nego drugu vodu. Najsličnija biljnoj vodi je baš akvarionova voda. Zato što je to živi oblik vode. I zato što je to sa malim klasterima. Šta to znači živi oblik vode? Voda kada je prave vrednosti, kada je živa, ima 600 ugaoni oblik. Svaka voda koju mi pijemo i nema 600 ugaoni oblik, naš organizam mora da potroši energiju da bi tu vodu od 3, 4 ili 5 uglova pretvorio u 6 ugaoni.
A ova voda što mi iz česme pijemo, nema baš nijedan ugao. To je jedna amorfna masa. Jedna u tajni, Lurd, koliko ima izlečenja dokumentovanih. Ili Glečerisa, Himalaja, to je da je 600 ugaona voda. Druga karakteristika biljnih voda je to da je sa malim klasterima. Znači, ti klasteri sadrže 5 do 6 molekula vode. A česmovača i ove mrtve vode sadrže 15 do 16 molekula vode. Zašto je to važno? Zato što naše ćelijske opne izgledaju ovako. Na različitim mestima imaju rupicu. I sada kada hoće da uđe ta voda, ona mora ovako da uđe. A mi zato pijemo vodu da bi voda ušla u naše ćelije, je li tako? Kad je to prirodan mali klaster, časkom uđe, tako je priroda i napravila. A kad je veliki klaster, pa kako vi sad da uđete u to tampo kad ste vi punački, je li da? Sve se ogrebete i na kraju ne uđete unutra. To probajte sad posle ovoga da pijete vodu, ili da pojedete pečnu salatu. Recimo kad ste ceo dan na nekom, u nekom zatvorenom prostoru. Pa koliko više vas osvežava voćna salata nego voda. Zato što sadrži tu biljnu vodu, tu vodu sa malim klasterima. To je isto akvarijum voda. Sadrži to. I još jedna karakteristika te vode da je to alkalna voda. Isto kao u akvarionu. Znači, zašto taj skup Nobel nije dobar? Zato što ima petu ugaonu vodu i zato što izvadi sve minerale iz vode. I onda veštački dodaje minerale, a ti minerali nisu helirani i to naš organizam ne može da iskoristi. Dobra? A naš organizam je inače kiselkast, a to je jedan od uzroka našeg bolesnog stanja. Šta je još karakteristika naših preparata? Da su oni na takozvanoj GRAS listi, GRAS. GRAS listi. Generalno, recognized, znači smatrano as safe, znači generalno proglašeni sigurni GRAS lista, to jako puno znači u tom svetu, znači svi su to. Druga, naši preparati imaju 5 vrsta atesta. Prvi atest je FDI. U našoj zemlji uopšte jako malo ima preparata, ukupno gledano, koji imaju FDI. Ukupno preparata i lekova. Recimo što se tiče Nonija, samo Kalivitin Noni ima FDA dozvolu. Ne znam da se sećate u novine su bile pune kad je Hemofarm trebao za jedan svoj lek da dobije FDA, to je bilo sve skočuvano. Znači, svi 20 godina, svi preparati imaju FDA dozvolu, to je najjača dozvola na svetu i to svakom medicinskom radniku znači da slobodan vašar. To je broj 1. Broj 2, uvek su imali atest iz naše zemlje. Vreme je Zavod za zdravstvenu zaštitu, sad po zakonu to radi farmaceutski fakultet. Treća stvar, GMP dozvolu imaju. To je isto u našoj zemlji, sad se počeo pričati o GMP dozvolu. Good manufacturer practice, dobra praksa proizvodnje. GMP, to je isto jako puno znači, GMP. Sljedeće je FFLA, to se tiče pakovanja.
Znači, naši preparati su pakovani u specijalnu plastiku u čemu se čuva plazma, naša plazma. Znači, u takvoj plastici se čuva naša plazma i oni su specijalno napravljeni da ne može da se otvara bez oštećenja. Zatim, NNFA. To znači da je Kalivita aktivan član Svetske organizacije za organsku poljoprivredu. To su svih pet. Pored toga, nemojte zaboraviti da ne na flašici piše i svi 20 godina je tako da firma daje 100% garanciju. I ne znam, kad kaže ima takvih mnogo, onda sam pitam da li dajete 100% garanciju, da li piše na pakovanju. Dalja karakteristika njihova je da su vrhunska. Hoću reći da mnogo ima preparata za koje su vezane Nobelove nagrade. Recimo, dve Nobelove nagrade su vezane za Noni. Za Q10, evo baš naučnik Mitchell kako prima Nobelovu nagradu za Q10, za acidofilus itd. itd. Još jedna karakteristika da bar 30% preparata su ekskluzivni. Znači, svuda po svetu samo preko Kalivite možemo da dođemo do preparata. Još jedna karakteristika Kalivitinih preparata da su neki po krvnim grupama. I još uvek jedini u regionu imamo multivitamine i multiminerale sa odgovarajućim voćem i biljkama, aminokiselinama za određenu krvnu grupu. I još jednu stvar bih volila da vas podsjetim, da, mada sam sa tim započela da je to integrativno lečenje, ali ovi preparati ćeliju po ćeliju ispravljaju, ćeliju po ćeliju leči, poboljšaju. Znači sve, oni idu, ne idu specijalno, je sad ovo za jetru, je sad ovo za ovo. Znači samim tim oni su sa više aktivnih principa, jel tako? Uvek objašnjavam kod rodiolina koji piješ zato da bi bila smirenija, usput postaješ pametniji, usput sređuje srčani mišić, usput više nemaš aritmiju, usput uzimaš, jel da, zbog antioksidativnih moći, usput šećernu bolest ti smanjuje, usput te podmlađuje, usput ti čuva genetski materijal itd. itd. Jel tako? E sad vidi cenu opet, da kaže. Ok, e sad, znači, to bi bile ovako generalne karakteristike naših preparata, pa dosta li je? Malo li je? E sad ću samo da vam kažem šta je to pravilan stav prema našem zdravlju. I šta se možemo da postignemo sa ovim našim dopunjivačima hrane. I kako bi to trebalo da ide? I uopšte često nam se obraćaju ljudi, kaže, e pa ja bi da skinem višak kilograma. Znači, kako to ide pravilno? Ide tako što prvo idemo sa detoksikacijom i sa alkalizacijom. To su sada nove stvari, ali verujte, za 5 godina ću, to će svi da pričaju, sa tim ću da i završim moje izlaganje. Znači, tu detoksikaciju i alkalizaciju bi trebalo da radimo bar 2 puta godišnje, znači bar na 6 mjeseci. Kada? Po istočnjačkoj tradicionalnoj medicini prirodno se naše telo čisti na prelasku godišnjih doba.
Znači sad nam je prva prilika u junu mesecu, pa onda opet krajem godine. To trebalo bi da ide u četiri faze. Prvo bi trebalo naš trag za varenje da očistimo. Tu imamo tri jako dobra preparata. Nopalin. Naročito je pogodan za O i A krvnu grupu. Onda imamo juku. To može za svaku krvnu grupu. I hlorofil. I onda tu ću da vam kažem da možete sve preparate da mi ukinete, a samo nemajte ova dva. Hlorofil i digestivne enzime. Znači, hlorofil ne samo da čisti organizam, nego veoma intenzivno je alkalizira, tečni je preparat. I usput sve one otrove i kancerogene materije u našem organizmu prosto u jednu brudvu pokupi i pomaže da se to izluči. I odgovara svim krvnim grupama. I odgovara. Nulta krvna grupa ne treba da preteruje. Znači, jedna flaša i nemojte dalje. Može, ali ništa se neće desiti, samo nije toliko efikasno. Dobro, znači nulta krvna grupa može nopalin ili juk. I drugo, digestivni enzimi, to je po meni vrlo. Dobro, znači kad smo očistili trag za varenje, onda dolaze na red ćelije. Znači svaku ćeliju da očistimo. S čim ćemo to da radimo? Možemo sa okeanom, to su alge, cvekla, aloe vera, može svaka krvna grupa. I sa oximaksom, znači sa tečnim kiseonima. Tako bi trebalo. Možemo i sa Liver-Aidom, znači to je jedan preparat za čišćenje jetre. Nekad smo to uradili, onda treća faza, čistimo naš organizam od parazita. Nažalost, maltene svi imamo parazite i to radimo sa paraproteksom. Znači to su 10 lekovita i biljaka, paraproteks. Koji ne samo da očiste od različitih, to je jedan prirodni antibiotik, nego je odlično i za sređivanje varenja. E kad smo i to uradili, onda dolazi četvrta faza da obnovimo našu prirodnu odbranu, odnosno našu prirodnu crevnu floru. A za to imamo dva preparata, acecimes. Tri u stvari, acecimes, acezimes, acidofilus sa psiliumom i probiobalans. E sad vidite, kod probiobalansa treba da znamo da to isto jedini mi imamo. Probiobalans, to je znači prijateljska bakterija, ali u tim tabletama koje su žvaču, mnogo imaju dobar ukus, imate i hranu za te prijateljske bakterije, da ne budu gladne. Znači, to nije probiotik, nego je probiotik sa prebiotikom. Prebiotik je ta hrana i tako da probiobalans je zapravo jedan simbiotik. To još niko nema ovdje, simbiotik. Znači, hrana zajedno sa prijateljskom bakterijom možemo i deci da damo i žvač. Te prijateljske bakterije hrano luče jedan blagi antibiotik koji uništava sve te patogene bakterije koje izazivaju te bolesti kod nas. Apropo prijateljskih bakterija, jedna tura antibiotika nam uništava naše prijateljske bakterije za narednih 6 do 9 mjeseci. 6 do 9 mjeseci potpuno oriba naša creva. I evo glavnog razloga zašto postoji pandemija kandidijaze.
Zašto čovečanstvo pati od gljivica, a i ne zna da pati od gljivice, su potpuno nespecifični znakovi. Od glavu bolje pa na. A to može na mikroskopu fino da se vidi. E sad tu sam samo još dvije, tri stvari htjela da vam dodam, jer mislim da je važno. Da, 80% naših sportista imaju nedovoljnu, znači anemični su. I isto toliki procenat ima teške metale, konkretno kadmijuma u svom organizmu. A rekla bi da to, oni bi trebali da budu najzdraviji deo naše populacije. Još sam to sebi zapisala da lepo bi bilo da mi zapamtimo da C vitamin, Nobelovu nagradu za C vitamin je 37. godine dobio Albert Sandjerdi. Ali ne sam za C vitamin, nego i za bioflavonoide. I da te iste 37. godine je osnovan prvi fitness pokret u Kaliforniji. I nosilac tog fitness pokreta je bio California Fitness, pa sada je Calivita. Šta znači fitness pokret i šta znači fit? Charles Darwin je smislio tu reč fit i označio je u životinskom svetu jedinku koja je spremna za zdrav opot. Kod ljudi, jel da biti fit znači nešto, nešto više, ne samo, jel? Da. I još sam htjela sam da kažem da ne zaboravimo da ni 20% čovečanstva nije napravljen da može da koristi mlijeko tuđe vrste. A to je jedna podgrupa B krvne grupe. Tako da nemojte da terate vašu decu da piju mlijeko. Čak ja sumnjam da je ta, i da ta B krvna grupa, podgrupa može da iskoristi mlijeko. Zašto? Zato što mlijeko tuđe vrste ima mnogo veći molekul nego što bi čovjeku trebalo. Kod životinja je priroda predvidjela da imaju jako telo. Za razliku od ljudi koji bi trebali da imaju dobar mozak. A za mozak treba mnogo manjih molekula i majčino mlijeko ima mnogo manje molekula. Tako da, hoću da kažem da treba dojiti djecu što duže može. I ne samo zbog inteligencije, nego zbog emotivnog odnosa i zbog imuniteta. I još jednu stvar gdje vidim da imamo problema, da holesterol je dobra stvar. Bez holesterola mi ne možemo. Šta je ono što ne valja? Užegli holesterol. I zašto je užegao holesterol? Zato što nemamo dovoljno antioksidanasa u našoj hrani. Znači, vi ne možete da držite dijetu gdje ćete smanjiti holesterol. To ne postoji. Nego povećajte antioksidans. I neće doći onda do holesterola. Dobro. I sad samo za kraj ću da vam kažem da. Znači, od 1. maja učlanjenje sa minimum 3000 komercijalnih bodova ide. Mislim da je jedna jako dobra kombinacija triple potenci lecitin sa povermic, sa snagom minerala koji zapravo svima treba. Triple potenci lecitin i povermic. Dan vam izađe sa ta dva preparata. Evo pokazat ću vam koliko izađe. Dan. Evo, znate koliko tu ima para? Evo, sa ovoliko para. 35 dinara košta. A jedna kapa? Da. A mislim da ko ozbiljno misli da se bavi s ovim poslom, pomislite samo na mene kad mi je specijalistička plata bilo 7 maraka, ja toliko verovala u ovo, a nisam nikog imala ispred sebe koje i uspešane smo bili na početku. Ja sam na 7 mojih maraka platu pozajmila 1000 maraka. Znači onda i naši ljudi mogu da uđu sa 100 eura. Znači,
C300, sublingual Q10, multivitamin i rodiolin. Znači sa tim kad uđemo to je 1000 bodova i odmah dobijemo jedan preparat gratis i taj preparat uopšte ne košta malo, mislim, to je vredno. Znači po 2000 dinara dobijemo poklon i odmah dobijemo nazad, je li tako? 4%. Koliko košta korišćenje, ovo znači traje 100 dana, koliko košta korišćenje svih 4 preparata? Ne košta ovoliko, košta 95 dinara. Dobro, znači to je baš jedna idealna i dovoljna kombinacija. To je, znači, dobro, cigare, ali ni pola kafe. Ne, ne, koje cigare više. Baš ja ne znam, ja ne znam, mnogo hvala na reći. E sad, ajdemo opet da napravimo mi jednu, samo prethodno da vam pokažem, jer kod akvariona isto se često greši. Ovo je filter od akvariona. Ali, to je samo filter. Imamo mi i druge filtere, jer tako je onaj bokali filter. Stvar nije u filtriranju vode. Stvar je posle u komorama. Gdje se pravi živa voda, gdje se pravi mali klaster vode i gdje se pravi alkalna voda, znači lekovita voda. Znači, nemojte zvati akvarijom filterom. Onda kažete, recimo, kao kad biste rekli za doktorkicu našu novu, da ona je završila 8. razred osnovne škole. Da, završila posle i još 4 razreda srednje, i fakultet, i još i specijalizovala. Jel da? Znači, nije samo filter, on je alkalizator, on je aktivator vode, on je jedna kućna fabrika za stvaranje lekovite vode. E sad sam samo htjela još da vam na brzinu pročitam, neću posebno da vam pričam danas o preparativa, mislim da ste jako, jako puno stvari naučili, nego ću da kažem samo koje preparate imate tamo, predavanje o kojim preparatima. L-arginin, B-pulver, znači matični mleć, paket za detoksikaciju, garlic, beli luk, ginkgo, imune i klorofil, holestone, joint protect forte, mega protect, noni, oximax, omega, oregano, panax, ginseng, probiobalans, paraprotex, rodiolin, sublingual Q10, spirulinu, Strongbones Plus, Super Soju, Triple Potency Lecitin, Virago, Vein Protex, Juka, White Willow i neverovatno dobro predavanje, doktorkino autobiografsko predavanje o tumorima. Ne znam da ste čitali, doktorka Dada, fantastično je. I završit ću sa Schopenhauerom, koji je rekao da svaka istina mora da prođe tri faze. To ću vam reći zato da biste se vi na početku ohrabrili. Kaže, svaka istina, znači svaka nova stvar, dobra stvar, kad se pojavi, ljudi to ismevaju. Tako su ismevali čovjeka koji je pronašao Q10. Ne, 57. godine, 4. oktobra. Ismevali su ga, pa kaže, to su gluposti. To je prva faza. Druga faza, kada ljudi vide da je vrag odneo šalu, ta istina dolazi, onda opiru. Oni su tog naučnika zatvorili u ludnicu. Da bi drugi naučnik za to dobio Nobelovu nagradu. Zato što je treća faza, pa to je očito. Bože, što ti pričaš sad neku novost, pa to svi znaju, jel da? Znači, svaka novost, prvo ti se smeju, jer si bezazlobno lud, onda ti opiru, budeš opasan, možda će te i zatvoriti, a onda kažu, pa bože, ti to pričaš, pa to svi znaju. E tako. Zato ja imam običaj da kažem da naravno jedna lasta ne pravi proleće, ali uvek je neko ta prva lasta koja započinje. Pa možda ste i vi sad tu, možda se tako malo osjećate kao prve laste,
ali očigledna istina tu je, to je već dokazano. I samo još to da vam kažem, da ako nemate otpor, nemate probleme, onda znate da ništa novo i ne radite. Ništa veliko ne radite. A ova mogućnost je za velike igrače. I hvala vam, vi ste svi veliki igrači, ja sam jako ponosna na vas. Ajde sad da se odmorimo 10 minuta. Znači ovim redosledom, Nena, Bojana, Miljana, Kuma Ljilja, Jaca, Boca Belić, Sanjica i Zdenka. Popustite se, uživajte i budite lepi. Menopauzal je kod mene na repertuaru. Pre par dana ili mesec dana imala sam ginekoloških problema. Otišla kod ginekologa, rekli ovog meseca će izostati. Ja to se prepadnem, mislim već gotovo bit će svašta, jel? Oni kažu ne, imate cistu na desnom jajniku i onda sam ja, dođite sljedećeg mjeseca na kontrolu, pa ćemo vidjeti šta će biti, najvjerojatnije hormoni. I onda sam otišla, uzela menopauzal, u saradnji sa mojim mentorom, menopauzal 3x3, 4 grama vitamina C za 24 sata, bukvalno 24 sata, problem se rešio. Sad ćemo vidjeti dalje kako to ide, ali na istoj sam terapiji do dalje. Bravo. I lecitin imam. I imam i lecitin. Jako sam meteoropata veliki i od kad pijem lecitina, pijem ga 4 mjeseca svaki dan, 3x2. Evo uvek povećam dozu. Nije mi problema nikakve. Eto, toliko. Hvala, super. Bojanica? Što vidimo? Mnogo. Dobro večer svima. Ja ću da pričam o Radiolidžija. Najomiljeniji preparat, ja mislim. Mislim, bar za nas mlade, jer smo onako ludi i naravno pozitivno u smislu. Mama je prva ušla u sve ovo i donela je par preparata, rodiolin, C vitamin i ne znam šta je još bilo, nešto za mamu, paraproteks ili tako nešto, digestivni enzim. I krenula to da ubacuje nama uz hranu, uz doručak, ručak, ne znam samo. Je popi ovo, popi ono. I tako smo sestra i ja počele da pijemo, ali tata je bio užasno protiv toga. I nakon par dana sam primetila da sam malo više umorna, da sam nervoznija, da sam, ne znam, tako bi, onda sam pitala mamu kako sve to, kad to treba valjda da poboljša naše stanje sve. Ali u stvari kad su mi objasnili ljudi sa više znanja, to nama u organizmu pravi ravnotežu i onda moramo da, ne znam kako je to, te, da savladaš. Da savladamo to da bi nam bilo bolje. I tata isto je sad skoro počeo da koristi i rodiolin i C vitamin. I eto, svi smo zadovoljni i super nam je. I ne znam, bolje nam radi mozak. Smireniji smo, što je u našoj porodici bilo veoma teško. Mislim, ne da smo nego svi na svojoj strani, onda sve. I eto. To je bravo. Svi korovići. Bravo. Miljana. Zdravo, ja ću vam pričati o paraproteksu. Sam to vas
posle uvodim priču, ja sam osoba od koje je došla iz sela i poslednje 30 godina ja sam aktivno bila bolesna svake godine, moram obavezno da me uhvati neki virus, nešto da me zakači, poznata sam po tome da sam kilava, nema objašnjenja, ali samo sam kilava, tačka. No, ja sam se bila razbolila, došla sam na trening, sva bolesna kilava popet. I dobila sam nešto malo sumljiv lek od Dade, Aleksandre, i ništa, ja sam popila, ajde, kad sam sve sam isprobala, šta mi fali ovo, mi da isprobam. I vidim, samo sam sledeći dan, sve super, sve normalno funkcioniše. No, pojavila se već sledeći problem, imala sam problema sa mokrenjem. Znači, peckala me dok mokrim. Naravno, odem kod ginekologa, prve nedelje, znači, kaže ovako, ne možemo ti pregledati zbog nekih razloga. Druge nedelje dođem, ne može me pregledati zbog još nekih razloga. I onda sam ja, znači, vidim, dobila savjet, učlanila sam se sa paraproteksom, krenula da koristim tokom te nedelje, znači, stvarno, verovatno mi uništen bio organizam. Meni je došao efekat vrlo brzo. Počelo da deluje na mene vrlo brzo. I onda već, pošto se bez prestanka i dalje koristim, kako se zove, dođem sveće nedelje čisto na kontrolu kod ginekologa i onda kad kažu štrajk, ne radi opet. I onda ja kažem da čisto zbog kontrole, ja zakažem kod doktora opšte prakse, iako znam, popravila mi se stanje noću da vidim, da vidim šta je bio problem kod mene. I posle 10 dana, to jest danas, trebala sam da odem kod doktora opšte prakse, i kažu da je ona otišla na letnji, na odmor. Lepo. Još me preporuče kao, pa možete ići na kontrolu kod privatnika. U državnoj instituciji. Ne znam šta da više kažem, ali važno da je meni dobro, tako da savjetim svima obavezno da koristite. Stvarno, nisam se razbolala, em sam ojačala, em su mi nokti, brago mi na nokte. Nokti nisu mi sad čak očvrsnuli. Tako da, preporuka svima. Sad sam postala kuma svima. Dobroveče. Ja dolazim iz Pančeva, svako jutro počnem sa našim čuvarima zdravlja. Popijem rodiolin, popijem C vitamin, uzmem New Life, popijem da bi mi lepo počeo dan. Popijem pre doručka digestivne enzime, da se ne bih nadimala i da bi lakše funkcionisala, da bi mi bilo prijatnije. Za ručak pre popijem digestivne enzime, a posle ručka popijem jedan joint protex da bi mi zglobovi bili bolji, da lakše mogu da funkcioniše. I posle jedan holeston zbog moje guste krvi, zato što imam holesterol u krvi. Tako da zaista se osjećam dobro. Evo sad je već 8 sati, a ja pričam jer sam popila C vitamin, lepo me podigne i ne spava mi se prijatno. Jadranka. Možete samo, ništa ne smeta, samo sad prejte prema mama. Evo, dobro. Aha. Dobroveče. Ja sam Jadranka Cvetković, dolazim iz Pančeva. I obzirom da se bavim tradicionalnom medicinom, imam mnogo tuđih iskustava, ali imam i mnogo svojih iskustava, jer prosto ja nikada u životu nisam imala priliku da čuvam zdravlje. Oduševljena sam postojanjem Kalivite i naravno u mojoj porodici postoje osobe koje mogu da čuvaju zdravlje. To je moj suprug, to je moj sin, to je moja snaha sada i to je moja unuka. A ja sam uvek popravljala zdravlje. Postojanje pređašnje, prethodno ime California Fitness, sadašnje Kalivite, je meni nešto poput silaska samog božanstva sa neba. Da li možete da zamislite nekoga koji ima malo godina, tek nešto počne da sazna o tome da nije isti kao drugi ljudi, a onda stalno čuje, ne, to ne može. Pa onda još
idem u medicinsku školu, studiram i stalno mi govore to što ti imaš, to je neizlečivo. Ta okrutnost medicine, ta okrutnost ljudi koji su umjesto da me leče, bilo i divnih, moram da kažem, ali ovi loši, kao da su imali korbač i kao da su imali želju da me ubede. Ti moraš da prihvatiš, ti moraš da prihvatiš, ti nisi ista kao drugi, nikada nećeš biti. Nikada nisam prihvatila. Zahvalna sam postojanju Kalivite, gospodinu Harvitaju i svim ljudima koji se trude da se ovo propagira, da ovo stigne do što više, ljudi. Jer kada je stigao prvi put C vitamin u moje ruke, 90. godina, kada je stigao beta-karotin, kada su stigle informacije da ljudi kažu da, treba vam to, možete to da unesete. Ja ne znam kako, ali sam ja negde osjećala intuitivno i znala, meni to nedostaje. Da li možete da zamislite kako izgleda čovek koji se tajno leči sam, koji nikada ne može da kaže nekom ja uzimam to i to. Ja sam gutala gomile sintetičkih vitamina. Ja sam pila silne preparate biljne. Onda sam počela da učim fitoterapiju, apiterapiju, homeopatiju, akupunkturu, da bi pre svega pomogla sebi. Pomogla sam kasnije i drugima i Bogu hvala da sada i drugi mogu da koriste moje iskustvo. Ja se izvinjavam za ovoliki uvod, ali prosto ja emotivno reagujem. Evo i sada, dok je naša draga Irena govorila o mleku, je samo jedan podatak, treba da kažem. Zbog specifičnih uslova, kako sam odgajana, ja sam do treće godine bila isključivo hranjena hravljim mlekom. Pa onda možete pretpostaviti kako sam onda imala dobar i čvrst organizam. Od kada postoji Kalivita u mom životu, od kada postoje ljudi sa kojima ja mogu da razgovaram, lekari, ljudi sa iskustvom koji mogu da mu kažu da, Jadranka, to je odlično, ja prosto verujem da ću ja stići do zdravlja, nije važno u kojim godinama. Koliko god je bolesti za mene, o kojima neću da pričam, jer sam vrlo zadovoljna svojom vitalnošću. A sada da pređem na preparate. Zahvaljujući mojoj doktorki Ljiljani, koja mi je donela prve preparate, jer sam tada ležala nakon operacije kičme, sam počela sa Imunaidom. Ja godinu i po dana koristim Imunaid i mogu da kažem da svako od nas treba to da koristi, jer ja sam prosto procvetala od njega. U mojoj porodici neko malo kija, neko malo kašlje, to se dogodi jedan, dva dana i onda svi stavimo tačku i to se dešava vrlo retko. Rodiolin je, da li sam rekla rodiolin? Da, Imunaid. Imunaid, a naravno koristim i rodiolin. Rodiolin i Imunaid, to su prosto preparati bez kojih ja prosto nikada nisam, ni u kući, ni u moje kutici. Ono što se meni desilo, a verujem da je to posljedica Imunaida i rodiolina, to je da se meni izgubila jedna pojava koja mi se dogodila nakon hemioterapije. Da, te nemile form hemioterapije. Prvi put sam osjetila ja ovako pričljiva da meni nedostaje reč. Primetili su to i moji bližnji, i moja saradnica. I kasnije su mi rekli, znaš, Jadrenka, mi smo se bojali da se nešto tebi opako dešava u glavi. Ali to je prestalo. I to je prestalo zahvaljujući ovim preparatima. Zahvaljujući Imunaidu, rodiolinu, naročito rodiolinu, ja sam prestala da koristim silne količine i doze. Što, da kažem, nekih blažih, što čuveni bensedin ili neka druga zamena za njega, ja sam zaista bila praktično oslonjena, da ne kažem zavisna. Moj um se uvek bunio protiv toga. Ali znate, kad 6 mjeseci ležite nepokretni, kad imate ogromne doze diklofena, onda nam prosto
benzedin i bromazepam dođe onako prosto da možete da podnesete, da izdržite, pa i to nije delovalo. Zamislite, posle godina korišćenja toga, ja to više ne koristim. Ja moje doktorke Ljiljani kažem, ne treba više da ga pišeš. I baš me briga što sad treba otići do neuropsihijatra. Ja njega više nemam potrebu da pijem. Ko mora, more, ja više ne moram. Ja sam ponovo vratila san i ono za što mislim da mi je jako pomogao Rodionin, to je i moje iskustvo i iskustvo jedne žene koja meni pomaže u kući i još jedne moje pacijentkinje, to je da smo prebrodile bolest putovanja. Inače, ja sam polumrtva stizala kako god da me vozite, eventualno malo voze, ali tako. Znaju to i ovde prisutni, kako sam ja ranije podnosila putovanje, tako što ja taj dan precrtam, znači ja ću tog dana, mislim, putovati, bit će mi muka, sutra dan ću da odbolujem, ako je duži put. Međutim, prvi put se desilo ovo baš sa doktorkom Irenom i doktorkom Ljiljanom, mi smo išli u Novi Sad, to je bio moj prvi duži put na lekarski seminar i jednom, ja tamo normalno, ili zaboravila, kad sam se vratila, moj suprug kaže, jeli, kako si podnela ovaj put? Ja kažem, dobro, što? Kako kaže, dobro, ti podnela dobro put. Mi odemo do Kosma, ja ti tu, sporije je, vozi, krivina, muka mi je, nije mi dobro, izaći ću napolje. I tako, stanite, dišem, hladim se, zaista, tako je uvek bilo. Ali nisam priterivala, nikoga nisam želela da maltretiram, prosto tako mi je bilo. Kad dođe radnica koja meni pomaže u kući, kaže, jao, znate šta, ja išla na Divčibar i nisam tamo ceo dan, kažu, šamućena bila, divno. I njoj isto, još jedna moja pacijenta. Što se tiče Q10, tu imam fantastično svoje iskustvo zajedno sa tečnim kiseonikom i sa ovim Xanto Plusom, da sumnjam na njih, da su mi od njih prestale da budu jako hladne ruke i jako hladne noge i da se više ne pokrivam sa 3 pokrivača vunena. Svi znaju koji me poznaju da ja kad pipnem nekoga, on vrisne. U svoje leta, a na plažu kad pođem trebale su mi otprilike kratke čarapice dok ne izađem na sunce hladne mi noge. Što se tiče Joint Protexa, koga sam naravno koristila i koristim jako dugo, jer prosto ta neka prošlost i ishrana u prošlosti i tako, i moji zglobovi i moja kičma zahtevaju stalnu podršku, jer kako sam na jednom CD-u čula kad dr. Irena kaže, naši zglobovi onako to, onako kad ojačamo, prosto kao regastro kad ojačamo, kad pijemo Joint Protex. I ja ga dugo koristim, imam fascinantno iskustvo da mi je od jednog jedinog Joint Protexa prestao bol koji mi se javio, naravno što sam još dosta bila sveža posle operacije, ali htela sam da hodam, onako bila sam baš zadivljena. Triple potency lecitin mi je pomogao da mi više ne škripe zglobovi koji su stvarno neprijatni, nisam smela da nekada pomerim noge, jer je to bilo neprijatno. Triple potency lecitin, sumnja se na njega, da su mi zbog njega ponovo obrve koje su bile vrlo sede, postale tamne, vratile su pigmenti. Nisu mi izrasle nove, nego te koje su bile sede. I sad ne znam zbog čega ovog do sada što sam vam nabrojala, moji papilomi, a slikala sam ih na vratu, znamo da su oni posljedica virusnih infekcija, oni se smanjuju. Ja namjerno neću da idem na terapiju radiotalasima ili tečnim azotom, jer prosto ovo će polako nestati. Što se još jednog divnog preparata tiče, Xanto Plus, ja sam ga pila, ali znate, toliko toga ja pijem pa i nisam mogla baš da budem sigurna, ali moja pacijentkinja koja je dugo bila na zračenju, na hemioterapiji, ja sam joj preporučila neke druge preparate, malo skoro, ona rekla ja ne mogu, onda sam rekla pa dobro uzmite ovo.
Ona je došla posle 5-6 dana i rekla, ja sam se preporodila, znate, ja sam nekako svežija. Ona se u stvari detoksikovala. Baš joj prija, evo, mogu da kažem, to je bilo po sistemu šta možete da kupite, naravno, uz to pije C vitamin, jer kad pričam, kad je C vitamin u pitanju, ja sam nekad nepravedna i ne pomenem ga, jer ja mislim da to svi već piju, da je to opšte poznata stvar. Nažalost nije, ali želim da to bude tako. Što se tiče Q10, to je sad jedan moj pacijent koji ima jednu veliku problematiku vezanu za ovaj humorus kapor, za ovaj zglob, rameni zglob, bila je neka povreda i tu sad ima nekakvih još problema na, što se tiče mišića, a ima i Parkinsonovu bolest. Ja sam njemu preporučila da on koristi, inače čovjek u lepim 75-6 godinama, jel? Da koristi Q10 sublingualno 30 mg, da koristi Mega Protect 4 Life, pije Joint Protect, pije Triple Potency Lecitin, C vitamin naravno i Rodiolin. On je posle mesec dana korišćenja došao, a moj sin koji je fizioterapeut, znate, malo onako, je to gledao baš da vidi on kako će taj čovek u podmaklim godinama, šta će to njemu biti. Onda ulazi i kaže, mama, pa on hoda nekako čvršće. Da, hod mu se promenio, ojačao je, tremor je gotovo nestao. Pazite, samo jedna sublingualna, jer on ne može više da pupi, prosto ograničena su sredstva, penzioner je. Prekjuče je došao i rekao da je kosio svoje dvorište, a nije mogao ništa od toga da radi. Sljedeći preparati sa kojim imam divno iskustvo, vezano za pacijente, to su Vein Aid, Vein Protex, u tretiranju ulkusa krubisa, to su oni jako neprijatni problemi kada se vena otvori, narodski rečeno, i kada je to i bolno, i kada su to gotovo neizlečivi problemi, pa sad i pacijenti dolaze i na tretmane akupunkturom. I uvek sam ja pisala neku podršku, ovo je fantastično. Naravno, uz Oximax, naravno uz Q10, naravno uz jedan multivitamin. To sam fotografisala jedno 10 puta, ja loše stojim sa matematikom, nemojte me držati za reč, ali možda i više i brže se to zatvorilo i prestale su te gobe i okolno tkivo oko tog krulisa više nije tako tamno, neprijatno i da kažem, ne samo što je to ružno na izgled, nego što je to koža koja onako vidi se da ne obavlja svoju funkciju i da se okolo dalje prosto oštećuju ti krvni sudovi i limfni. Sljedeći divno iskustvo koje imam sa divnim preparatom New Life, znate, kad mi pacijent dođe pa nema novca, a ja onda kažem, znate, morate multivitamin, evo ovaj je jeftin, jer se on prosto je tako firma osmislila da on bude povoljan zato što to koriste trudnice, onda mi to trudnice piju. Tri trudnice, tri bebe koje su nisu lako rođene, ta trudnoća je praćena kod nas u Cvetković Wellness centru, one su sve bile savršene, imale su savršenu krvnu sliku. Nijedna nije morala da uzme dodatno gvožđe i sve su lepo i taj, da kažem, period post porođeni prenele, a i ovi koji piju, a nemaju dovoljno novca, to je bilo fantastično. Paraprotex je jedno čudo od preparata, zbog koga je onaj moj bio kašalj koji je remetio izlaganje doktorke Irenice. Ja sam ušla u neku prehladu i kod mene se to uvek završavalo tako što ja malo prošmrćem, što nemam temperaturu i što se to jednostavno zaustavi. Ja nikada nisam imala ni kašalj, ni curenje iz nosa. Boga mi, od kad pijem ovaj
paraproteks, sam rešila da izdreniram te siluse. Ovo se sad dešava i ja vidim da je to posljedica toga i uopšte se ne uzbuđuje. Što se Nolija tiče, tu je jedna divna priča. Moja snaha koja je bila trudna, naravno da je bila Noni, ali njena drugarica povraća, ja sam mislila već ima gravidnu toksikozu, strašno povraća, požali se, ona kaže pa ajde uzmi Noni. Ona je počela da koristi Noni tako što je moja snaha davala, evo ova to nije htela da kupi, da bi posle 5-6 dana došla i rekla daj kupit ću to čudo, čoveče ja ne povraćam od toga. Inače, ja savjetujem da se Noni daje i bebama. Ja pored infart formule i tečnog C vitamina to dajem svojoj unučici od 10 mjeseci. Jer sam čula da je to preporuka i da to lekari Karinite daju svojim unucima i svoje deci, pa zašto to ne bih poslušala. Jedan lep preparat koji je meni napravio preokret u životu. To su digestivni enzimi. Znate, posle hemioterapije meni se dogodilo nešto čudno. Ja sam do tada bila vitka, posle toga sam počela da budem stalno gladna. I gladna toliko da ne mogu da spavam noću od glada. Ja nisam jela gluposti, ja sam jela voće, ali znate šta je mnogo voća, daje to što daje, ali mislim ko još vidio, treba noća da se jede. I stalno smanjilo se to i korišćenjem ovih drugih preparata i uopšte prošlo je vreme i tako. Ali prvi put kad sam uzela digestivne enzime, posledno 15. dana, ja sam osetila da ja više nisam gladna. Ja sam to protumačila tako da su konačno da je moj organizam dobio dovoljno enzima, da to što ja hranom unesem može da stvari, a i svi ovi drugi preparati su mi nadoknadili to čega nemam u organizmu. Mega B-protox. Jedan neuralgični bol u predelu slepočnice i levog oka, za koje se ja jako plašim, jer tu još imam ostatak. Ja, mega B-kontakt. Mega B, što sam rekla. Dobro se. Ja sam popila jednu i posle htela sam da ustanem i da popijem moj joint protex, moj tripropotenciju lecitin i tako se poredom. Međutim, među vremenu je zazvonio telefon, došla moja unučica, ja se igrala sa njom i shvatim da je meni bol prestao. Naravno, imam iskustva sa pacijentima, to je toliko božanstven proizvod. Prvo, što mislim da me on jako smiruje, jer ja sam vrlo temperamentna osoba. I mislim da od njega prosto imam učinak ne samo na taj moj nervni sistem, nego da mi je jako dobar za moj digestivni trakt koji prosto zbog silnih terapija koje sam imala i nije baš neki. Što se tiče origano ojla, imam božanstveno iskustvo. Nije moje lično, nisam stigla i njega. Ja sam ga kupila sa željom da ga koristim, pa sam onda davala drugima da se inhaliraju i tako. Ali ja ga koristim u kuhinji. Ko da koristi ono origano, tu stavim koliko kapi, tamo 10-15 i divno sve mi miriše. I još je zdravo, ali dala sam pola bočice mom prijatelju koji ima ono atletsko stopalo, puno gljivica. Došao, hvali mi se, kaže, vidi, neće mi više otpasti nokti, pa neće kad sam ti dala šta da koristiš. Posle ga je kupio, prvo je morao da koristi moje, naravno, da vidi da li to funkcioniše. Hvala bi još da kažem nešto o resveratrolu. Resveratrol je preparat koji uz tečni kiseonik, uz multivitamin koji uzima i Q10, mislim, i sam Lutein Plus je verovatno kriv što ja ponovo
uz meni odgovarajuće svetlo, uz moj tubadni, mogu ponovo da vidim crvenu boju. Oftalmolozi znaju šta to znači kad neko ima retinopatiju, pigmentozu, generaciju makule, znači ništa nije nemoguće. Još jedna stvar, moja bliska saradnica kašlje, tu je doktorka Ljiljana koja je njen pacijent, ona je njen pacijent. Ima takav kašalj koji traje mesec dana, sve se daje, sva antiasmatična terapija, infuzije, silni antibiotici, sve što je mogla doktorka Ljiljana je dala, naravno da je preporučila i prirodni preparat, jer je ona prosto čovjek koji je otvoren za novo i za nešto što je dobro. I ona je uradila pregled žive kapi krvi, to je bila katastrofa, to su svi krvni elementi na gomili. Ona je koristila digestivne enzime, Paraprotex i New Life i kašalj je nestao za 7 dana i od tada se nije vratio, ništa ne koristi, ni aminofilin, ništa kod toga, nijedne pumpice ne koristi. Ona je bila protivnik, sada je ljuti pobornik. Zapamtili sa prvim. Ja sam vam. Goca Belić, Paraprotex. Ajde, pa mi. Lako, dobro večer. Ja sam krenula sa Paraprotex. Mila, sam dobio vama, zato što ne mogu biti da... Ovaj, dikta sam znaši s njim. Dobro večer. Ovako, ja sam krenula sa Paraprotexom sa preporukom doktorke Dade zbog visokog kolesterola. To sam krenula piti za nekih 10 dana. Naravno, ne znam koliki mi je kolesterol, sve to, ali usput sam primetila neke... Nije mi kosa opadala, ujutru sam ustajala odmornija, nisu mi zglobevi oticali, neki kopilačići su mi nestali. Proba mi je bila dobra, nisam više ni bila naduta, pošto radim noćne smene i posle noći uvek sam bila naduta i posle par proteksa, posle par dana više to mi nije, nisam osjećala. Šta još, lakše sam se praznila, hemoroidi su mi nestali, bukvalno nestali, ja ne znam da li to od toga je. Bila sam. Da, sumnja se. Da, sumnja se. Šta još? Da, bila sam alergična na farbe, pa sam menjala i šampone i onda sam prešla i na tkanu, kao to je biljna. Imala sam puno me glava svrbela posle farbanja. 10 dana, ja sam dnevno po 2-3 puta kosu prala da bi sve to što pre isprala. Evo sad 2 mjeseca koristim Paraprotex, 2 puta sam se farbala, prvi put me malo se zbila, pre neki dan sam se farbala, znači ništa, kao da sam stavila neki šampon, nešto te farbe. Bravo! Sanjica? Dobro večer. Za ove godine dana mnogo preparata smo Saša i ja pijeli, ali bih izdvojila Real Time u kojem nisam nikada pričala. Pripadam krvnoj grupi A, da li da kažem na sreću ili nesreću, ne smemo da jedemo mnogo namirnica, pogotovo meso, pa čak koje volimo, a i mnoge vrste voća. Tako da, ako ponekad baš svesno ili nesvesno pogrešimo ishrani, organizam mnogo brže reaguje nego pre godina dana, verovatno što smo ga umeđu vremena detoksicirali, tako da se alarmi brže javi. Onda, zahvaljujući ovoj upotrebi Meal Time-a, to je jedan preparat koji ima fine tablete koje se grickaju,
već posle desetak minuta se one tegobe koje se jave usled alarma i one brzo i nestanu. Tako da mi, kako Saša kaže, možemo da se, baš da navedem, kaže dodatak, enzima nas oslobađa, tako da kažem, fiziološkog rugla, truljenja hrane u organizmu, vraća nas u normalne opuštene tokove varenja hrane, širi i omogućava nas da naš metabolizam mnogo bolje radi. A možemo i lakše da hodamo, a da pritom ne privlačimo pažnju. To bi bilo to. Mi je tajno. Zdenka? Zdravo svima. Pa, ja za ovih godina i nešto 3-4 meseca sam naravno poprilično veliki kolegi koji vidim koji je dobro u kući sa svojom porodicom. Ovako, u mojoj kući to je bilo tako kako mama kaže, pošto je mama bilo uvijek zagovorio jednu zdravu načinu života, mi brige o zdravlju. I prekavidita, ali krivita, ja sam se tu baš onako našla na pravom putu, pa je to moj život i moto na belo. Uz njene preparate, krenuli smo naravno od radiolina, Dekanonija, Paleprotexa, Oligano ulja, u Blingvama koje je zima, koje je zima plus, pa zatim terapodici lecitin, pa omega 3, pa mega, super mega 50, pa posle toga naravno Johnny Protex i naravno menopauza. Pa sam ti ja, evo, držat ću se kod menopauza, ali meni to je to što je vrlo aktualno, moram da priznam. Ja sam za prvu godinu, kad sam ušla u menopauzu, imala stvarno jako velike probleme. I pokušavala sam, naravno, na početku, pošto sam se pre toga dugo, dugo godina samo lečila i slučila homeopatski, nisam nikako pristala da uzimam ništa zaista od lekova. I kad sam ušla u menopauzu, sam od prvih 6-7 meseci pokušavala to zaista da rešim nekim biljčicama, homeopatskim nekim lekićima, ali sam morala razočarano da priznam da to nije dovoljno i da to meni zaista ne može da pomogne. I onda sam morala da uzimam zaista ovaj pravi lek i to ovako na duge staze. To je bio Livijal koji se ne sme piti baš tako dugo, ali eto, ja sam zbog svojih simptoma morala da ga uzimam skoro čitavih 5 godina i imala sam velike probleme već sa jetrom i jako visok bilirubin koji nikako nisam mogla da rešim, a onda sam upoznala krivitu, naravno, i njen preparat me pouzeli, naravno sam izuzetno bila zadovoljna, jer posle nekih 15 dana su sve moje tegobe potpuno prestale. Ja ga sad uzimam povremeno, znači prilike jedno 4 kutije 5 godišnje, znači 2 puta po 2 dnevno. To je sasvim dovoljno da lepo funkcionišem, da nisam nervozna, da normalno spavam, da nemam svoje valunge, da nemam ni veliki apetit, da nemam nikakve osjećaje na tečnosti, nadutosti, ni bolova u krsnom delu, ni u malom stomaku, nego jednostavno normalan život živim, funkcionišem, kao ko kaže naša profesorka, sedmak onako, eto kao, da sad ovako komplementiram same sebi kao staro zlato, zašto baš da budemo kao stare izmučene cipelice, kad mi ipak i dalje možemo sasvim nekako da funkcionišemo, da brinimo o sebi, znači sve to što žene osjećaju u prolaznim godinama, ipak je to nedostatak mnogo čega i minerala i vitamina, a toga nam je pauzalo zaista ima dovoljno 17 vitamina i 12 minerala i 7 koti bičica koja pomaže da se osjećamo ponovno onako sasvim lijepo. Bravo. Neko predopisio među vremeno još za neko iskustvo. Ajde, ima Mil Tanj i šta još niste rekli? To bi je valno. Ustanite to biče. Lim Time je preparat koji je za mene bio jedno potpuno otkriće. Znate, ranije kad mi dođe pacijent da nešto udario ili imao neku stomatološku intervenciju, svi su pili Himoral. I dođu ljudi i kažu mi, zamislite, nema Himorala. O, dobro, kažu, sad nema Himorala, bit će nečeg drugog. I zaista Mil Time. Što ima božanstven ukus, što je lepo, nego što je prosto lek za nakupljenu limfu, za sve edeme, za sve otoke. Godinama sam ja, i kad sam imala 20 kg više, manje, imala uvek jedan diskretan otok u zoni donjih
u zoni Butina. To je onako baš bilo tipično i svi su to pripisivali da ja imam malo punije noge u tom delu, ali nekako čudno, ujutru ne imam baš tako punije, pa nekada imam. U toku večer imam, ne spušta se, edem dole, potom dole. Izvinite zbog ovih latinskih izraza, ispravit ću se svaki put. Davno sam ja operisala jedno čudo od limfne ciste koja se nalazila negde na gornjem polu desnog bubrega i naravno svi su ti limfni putevi ostali nekako tu ne baš sa sasvim dobrom prohodnošću. Međutim, kad sam počela da koristim Jutaj, ja sam primetila da ja nemam taj otok. Onako, da li je moguće, razgovaram sa doktorkom Milenom, ona kaže, pa da, pa to vam koristi za to. To je bilo zaista jedno božanstveno iskustvo, pored toga što mi zaista pomaže za dobro osjećaj u stomaku. Probio balans je preparat za koji sam pre neki dan dobila takvo jedno iskustvo i takvu jednu pohvalu. Koristim ja to, pogotovo preporučujem da dečice uveče tako posisaju to da im ostane poslednje u ustima zbog silnih gljivica, jer se mnogo koriste antibiotici, nažalost, i te infekcije gornjih disajnih putova uha, grla i nosa se vrlo često tretiraju antibioticima, a uopšte nisu u pitanju bakterije, nisu često ni virusi, nego upravo gljivice. Ali sada je bilo u pitanju jedna mala beba. Mala beba koja je došla na svet posle 15-godišnjeg lečenja, roditelji u lepim godinama. Izota beba ima grčeve stravične, ima loše stolice, retke stolice. Naravno, mama je sve vreme koristila u toku trudnoća, održavanja trudnoća, bili hormoni, pa tu je bilo i nekih infekcija, pa i antibiotici i pre toga. Beba dobija jednu infekciju uha, upalo uha i naravno bude lečena antibioticima. Beba tek onda dobija problem sa varenjem. Beba je dojena, ne bi trebalo da reaguje loše kod je veštačka ishrana. I davali su razne kapi i sve to što je preporučeno, espolimisan zbog grčeva, biogaju, razne druge preparate, neki engleski sirup koji su panično tražili jedva našli preko nekih prijatelja iz inostranstva. Oni dođu i ja kažem, znate šta je? Ja sam davala mojoj unuci, zašto vi ne bi dali pola probio balansa, lepo onako cuclicu, malo usitnjeno, to umočite i dajte detetu, stavite usta. Oni su ljudi, bukvalno, kroz tri dana došli i rekli, sve je prestalo. To je fantastično, bebica koja se oslobodila tih muka, njoj je samo trebao, eto, jedan probiotik, jedan prebiotik, je probio balans, je preparat koji je fantastičan. On prosto nosi sa sobom jedan lunch paket, pa da ostane duže živ, da prosto da novu generaciju neće biti brzo uništen. Tako da ta količina probiotika koju unesemo, ona se u našim crevima multiplicira. Eto, to je prednost prirodnih preparata. Jer priroda zna mnogo. Kad su biljke u pitanju, biljka ima inteligenciju. Zato taj čudesni noni može da radi to što radi, jer on nije dobio direktivu nekoga da uništi, nego da harmonizuje. Hvala na strpljenju. Pa, čudesni ste svi. Hvala vam mnogo na pomoći. Ja mislim da je ovo baš bilo na sve. No da, šta kažeš? Ja sam šupala bez reči. I pre nego što vas poslužim jednom bogatom salatom, koja ima 55 vrsta vanjskih sastojaka, i ona je, rekla bi, ekstrakt bio hrane,
pošto su svi naši preparati ekstrakti bilo hrane ili nekog biljaka, dakle pre nego što vas poslužim sa tim, to možete ne samo da žvačkate, nego to možete deci da izmrvite i da stavite u hranu, koliko deca ne vole. Neka deca su luda za tim ukusom, neki baš i ne vole. Ali makar svaki drugi dan bi trebalo. Znači, za svakoga je odlično. To je green care ili briga zeleniša. Zeleniš vodi brigu o našem zdravlju. Zato hoću da probate, što još uvek važi akcija, da ako kupimo jedan, onda dobijemo drugi gratis, što uopšte nije mala cena. Dakle, pre nego što vas poslužim i zahvalim vam se, molim vas da 17. maja, to je idućeg četvrtka, povedite sve vaše prijatelje i poznanike u Interconti, još uvek je ulaz gratis, tako će biti cijele godine, pošto je 15. godišnica, jedna u našoj zemlji. Od 5 do 6 je trening proizvoda, doktorka Rada i doktorka Sonja Mralović, pedijatar, će da drže trening proizvoda, a onda od 6 do 8 Srebrna palma, Dušica Vasić iz Novog Sada će da bude dirigent, znači ona će da drži dirigentsku palicu, a doktorka Sonja Bralović će da vam govori opet o svojem iskustvu.